Da, potrajalo bi ovo ukoliko bismo nabrojali i bar sekund svih njegovih uloga imali prilike da vidimo na međunarodnoj domaćoj sceni, prima prestižna priznanja. Poslednje u nizu uručeno mu je na ovogodišnjem festu kada je dobio beogradskog pobednika za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. Prošlog januara dodeljena mu je nagrada Istočna zvezda koja se dodeljuje umetnicima koji grade mostove između istoka i zapada, a aktuelnim okolnostima ovo priznanje ima, dakle, u aktuelnim okolnostima ovo priznanje ima specifičnu težinu. Ukoliko ste imali prilike da do sada pogledate film Bilo jednom u Srbiji, videli ste ga u ulozi Gazdamite, najvažnijeg čoveka u tadašnjem Leskovcu, inače srpskom Manchesteru, kako su ga nazivali. Govorimo sa Predragom Mikijem Manojlovićem, da ne dužim dalje ovu najavu. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako ste? Pa hvala, dobro. Kako sam bio, fenomenalno. Smemo da kažemo. Pa recite slobodno period. Da ste pregurali težak korona period. Pa, moj slučaj nije bio težak, toliko težak koliko je sama pojava korone vrlo neprijatna i teška. Dakle, moja težina, moje bolesti je bila verovatno ništa prema onima koji su mnogo, mnogo ozbiljnije bili bolesni nego ja. Ali, znate, ovih dana, ovih godina, kakvi dan, se stalno zahvaljujemo doktorima. I ovo ne govorim sad u svoje ime, nego i onda sam im se divio. A pogotovo sad, kad sam prošao, kao da sam prešao Albaniju, došao fino, normalno, na krv, zdrav, prav, i tamo odjednom, kad je na kraju, jel, kad smo sve prošli, ja sam zakačio koronu. Ali imao sam takve situacije do korone, da sam izbilja imao mogućnosti da je... Da se zarazi. Da nisam. Tako da na Vežaninskoj kosi su lekari bili fantastični. Da, e dobro, to je iskustvo i za vas. Nisam se slikao za novine. Da, to je popularno. Iz bolnice sam zaboravao. Sa kiseonikom. Da, bio sam kiseonik, dobro je da nije bio respirator. Dobio sam. Da, dakle, eto, lekari su, pa stvarno su heroji posljednjih godina i sama. Kada se sagleda njihova dežurstva i ono šta su radili posljednje godine, to je zaista herojski podvig. I sve se to dešava tri dana od ove scene. Od scene kada dobijete beogradskog pobednika. Znate, nekad davno, kad sam bio mlad, bio je živ Božidar Nikolić, snimatelj i reditelj kasnije, i koji je često sedeo u ateljeu 212 u bifeu, čuvenom onom starom. I meni su javili, ja sam došao u atelje tamo, da im kažem, to je bio 14. oktobar. Javili su mi telefonom, javila mi se Ksenija Jovanović, glumica, koja je valjda bila, mislim da je bila sigurno član tadašnjeg respektabilnog žirija jedne ozbiljne i velike nagrade koja se zvala Oktobarska nagrada grada Beograda. Ja sam bio vrlo mlad. I javio mi je, vidi, muštuluk, to je bilo 9 ujutru, dobio si Oktobarsku nagradu. I meni je to bila velika radost. Međutim, te noći, ja sam dobio i svoju prvu kćer. Jedino do sada. I sad zašto ovo pričam? Dođem u hotelje 212 i kažem, dobio sam Oktobarsku nagradu i dobio sam ćerku i Oktobarsku nagradu. A Boža Nikolić, crnogorskog porekla, je rekao, pa šta bi ti hteo i sina i Oktobarsku nagradu? Tako da to bi jedan balkanski duhoviti vic. Ko je sada dobio muštuluk za beogradskog pobednika? Ko vam je javio? Javio mi je gradski sekretar Ivan Karlo. Da. I imali ste... Za kulturu, gradski sekretar. Da, gradski sekretar za kulturu. Moj kolega sa klase. Da. Dakle, imali ste divan govor u stvari. U tom govoru ste se zahvalili svima onima sa kojima ste radili, odnosno rediteljima. Pa ste rekli, bez svih njih i bez Žike Pavlovića, bez Aleksandra... Sa Saše Petrovića ili Aleksandra? Da, Saše Petrovića. Bez Praške škole ne bi bilo ni vas. Pa šta je to što su oni utkali u vas? Pa da vam kažem, ja nisam stigao da se zahvalim, niti je to moguće u tako kratkom vremenu i nije ni pristojno nabrajati sve. Ja sam samo pokušao da govorim o uzorima koji su stariji od mene bili, o ljudima, a Žika i Pavlović i Saša su ogromne ličnosti sa kojima sam imao sreću da sarađujem. Uticaji su i drugi, stariji, je li?
iz istorije filma, iz istorije našeg pozorišta. Ne možete u tom trenutku sve reći, ali ja sam pokušao da ta bitna mesta odredim i da spomenem, ne da spomenem, nego da kažem i da nije bilo i Aleksandra Đorđevića kojima sam snimao otpisane nekada i svih iz Praške školi kojima sam radio, sem sa Lordanom Zafaranovićem, što mi je žao što nismo stigli. Možda ćemo stići. Pa on sad sprema film, što ne znači da mu se ja sad preporučujem, ali voleo bih da snimi taj film, jer mu je prethodni film zapravo Jasenovcu na jedan način scenario ukraden, je li, i snimljen jedan drugi film. Ovdje je bila velika polemika. Jel mislite da je tu došlo do otimanja? Ja mislim da jeste, zato što sam čitao scenario, njegov scenario, a gledao sam i ovaj film koji je rađen kasnije. Šta hoću da kažem? Vrlo bitno, da je film o Jasenovcu. Filmova o Jasenovcu ima onoliko, ako govorimo o Jasenovcu, moglo bi da bude isto onoliko koliko ima i sudbina u Jasenovcu. Je bilo sudbina strašnih u Jasenovcu, jel? Tako da je to jedna stvar. Snimiti film o Jasenovcu je trebalo davno da se uradi, da sad ne i jedan, ne znam, mnogo filmova. Ali činjenica je da u scenariju koji imam i dan danas, i gde je omiljeno, neomiljena ličnost našeg grada i naše države, Biljana Srbljanović napravila ili napravila jednu analizu, uporednu scenariju. Ona je tada bila u tim komisijama. I šta je zapravo? Jedan deo njegovog scenarija je ukraden, uzet i od toga je napravljen ovaj film koji je jedini do sada film o Jasenovcu. Da, Dara iz Jasenovca. A za koga je uzeo? Uzeo ga je ovaj dečko koji je bio, to je čovjek u godinama koji je bio skoro nokautiran, pa je sada na sudu, se žali, a nokauter također odgovara za svoje postupke. Kako gledate na sve te događaje koje potresaju našu? Hoćete ja vama da kažem istinu? Hoćete istinu? Pa to nije ništa kako su se glumci tukli ranije. Pa to je sad u odbranu bilo Ogrlić. Pa ne. Kad kažem tukli, nisu to neki primitivci. Strasti su u pitanju. Pa gde ste se tukli? U bifejima ili? Po pozorištu, da. Da. Pa ste se vi potukli? Neću imena sad da govorim. Pa ne. Kako su se tukli? Sećam se recimo kako da je, evo, jedan mlađi primjer. Mlađi. Neću da govorim o ovim koji više ne postoje, ali ovo je živ. Veoma mi je drag. On se zove Bogdan Diklić. Bogdan Diklić se jedne noći u jednom bifeju Digo podigao je i podigao se i kao onaj kahriman, ne znam od ovih starih, ako i ko čuo za tog boksera, to je bio jedan veliki bokser srpski, naši, on je čučno, neću nam pokazati kako, i čučno, tako je kahriman nokautirao ljude. I Pajković, to su bili ozbiljni bokseri. On je čučno i ščučnje tako nabo jednog ne iz svoje divljaštva, nego ovaj čovjek preterao svakav prema jednoj ženskoj osobi. Aha, u odbranu dame. Ta ženska osoba je bila moja supruga. I umjesto da ja nokautiram tog tipa, on je bio brži od mene i eto. Da, znali smo da ste poznati, da je glumački svet poznat po tim brutalnim šalama i da ispitujete granice izdržljivosti jedan drugog i da je to u stvari kao i neka inicijacija bila kada ste mladi glumac, onda prođete kroz tu inicijaciju u tim pozorišnim bifejima. Je li to samo mit ili se zaista to dešavalo? Ima istinu tome, nekad je bilo, a sad više nema. Znate kako, danas kad uđete u neko pozorište, kad uđete u takozvani salon ili bife, odmah vam je jasno u kakvom je stanju to pozorište. A šta vidite? Šta zaključite? Ako nema energije, ako nema Voltinih lukova, bilo kog tipa, on tu nešto nije, tu je neka pospana atmosfera. I kako se odnose mlađi prema starijima? Je li to se promenilo? Pa, kako kod koga? Većinski jeste, manjinski nije. Zavisi od kućnog vaspitanja i tako da, ne znam. Ja sam jedna druga generacija i vaspitan sam tako bio da kad stariji uđu, ja ustanem i javim se. Ne mora niko da mi se diže danas kad sam stariji i da mi se nešto javlja. Ali
Danas živimo u ovom vašem svetu gdje smo mi sada i to je ta iluzija koja kvari u slučaju i čoveka, a i glumca. Ona kaže sljedeće, ta iluzija, da kada sam prepoznatljiv, ja sam odličan. Nema veze zbog čega? Nema veze, normalno nema veze. Da. Dakle, posebno ste se u tom obraćanju prilikom dobijanja nagrade Beogradski pobednik osvrnuli na stvaralaštvo Emira Kusturice. Imali ste nekako potrebu da i da ga zaštiti, navodili ste neku anegdotu iz prošlosti, kada on nije bio prihvaćen ovdje. Zbog čega ste imali tu potrebu? Osjećate neku... Ima jedan čovjek koji se zove Ivan Medenica. I on je rekao jednu stvar koja me vrlo pogodila, ja sam čuo naravno za nju, pošto se sve čuje kao i ovdje, jer možemo da nas tako, jel? Možemo da meni nešto signalizira iz režije, pa ih ja nešto molim. Ne žurimo? Ne, izvolite. Prestako žurimo da idemo. Ne. Ne. Koji je rekao sljedeću stvar? Ivan Medenica. Inače, meni simpatičan čovjek i dalje. On je rekao, kaže, ovaj fest je bio proruski. Dobro, Ivane, Holanđaninu, izvini, što su ljudi koji su dobili ove nagrade, dobili nagrade i u Rusiji i ne znam šta. Ja ne vidim kakva je moja veza sa Rusijom. A jel vam falilo... Razumete, uvredljivo. Dakle, Ivan Medenica, koji je čovjek koji vodi Bitev teatar, jedan internacionalni festival, zapravo već sebi gradi nekakvu ostupnicu za sve ono što će uslediti ako ovi ratovi potraju, jeli, nažalost ako potraju, pa onda dođe do bojkota, što je užasno, stranih trupa, kada Bitev dođe, a to će sad vrlo brzo da bude na jesen, ne znam kako će traje rat. Ogovarački talenat, sud bez uporišta i tako olako brbljanje, kao Ivana Medenice, je neprihvatljiva. Dakle, Kusturica nije dobio ovu nagradu zato što voli Ruse više nego ja. Nego, mislim, on je dobio zato što je on čovjek koji je za sobom ostavio delo koje je ostalo u svjetskoj kinematografiji. Zapisano. Medenica nije. Ono što je onako, eto, meni kao gledaocu možda zaparalo uši ili mi je bilo primetno, to se desilo, dakle, 26. februara, dva dana posle ruske invazije i nekako se fest nije odredio, niti ti ljudi koji su stali u tom trenutku na binu nisu se odredili, a znamo da je fest čitav niz decenijeva, pola veka imao tu ulogu. On je neki korektivni faktor ili neko ko se određivao prema raznim... Je li izostalo to ovoga puta? Ne mogu to tako, potpuno se slažemo s ovim što ste rekli, ali ne mogu da kažem da je izostalo, jer je sve prebrzo bilo. Jer vi kažete dva dana. U tom trenutku niko nije mogo da ukapira šta se u stvari događa. Niste shvatili da je rat? Ne, da nije rat. Shvatili da je nešto tamo krenulo. To moglo traje jedan dan, dva dana i gotovo. Niko nije imao utisak, ja bar nisam imao utisak, da će dobiti ovakvu dimenziju, taj sukob. A doživljavate svoju ulogu kao umetnika da po pitanju nekih stvari morate da imate stav i mišljenje? Uvijek imam, ali ne moram uvijek da ga iznesem. Zašto? Zato što mislim da stavovi umetnika, što bi rekao jedan na jednoj televiziji, imam sedu kosu. Najteš neki opis. Da, ima sedu kosu, inače to mu nije zanimanje, ali nije glup. Naprotiv, inteligentan i dosta dobro može da analizira političku situaciju i tako dalje. I pratim, ja sve vidim. Ja gledam sve televizije. Ne stalno. On je rekao nešto što je vrlo uvredljivo. Ima dvoje koji su rekli dve uvredljive. Dve kontra stvari koji su rekli. Šta ovi glumci stalno imaju nešto? Šta se oni pitaju uopšte? O čemu oni govore? Oni govore kao neke tuđe reči. Ovaj mladić, taj mojih godina, je ozbiljno pogrešio, zato što među nama ima ljudi mislećih i koji možda nadilaze njegov način analize političke trenutne situacije ili pak šire. To je bilo vrlo uvredljivo. Drugo podcenjivačko, a opet potrebno pitanje je bilo
jedne političarke koja je u opoziciji, crne kose, krupnih očiju, tihog profesorskog glasa koja nam stalno objašnjava kako će možda biti. Mislim, sigurno biti. E, ona je rekla, a dobro, gde su ti glumci, gde su ti ja? Pa znate gde su? Zašto? Ovo je moj odgovor na naše pitanje. Nisu tamo kada neće da govore. Zašto? Zato što su stalno upotrebljavani. Po potrebi. Jesu zlopotrebljavani i upotrebljavani, zaista kratko, inače će da nas seku. Znači, dakle, hajde nam recite samo o učešću vaših kolega. Mislite da je to potreba, jer su misleći ljudi i zbog toga su angažovani politički ili iz lukrativnih razloga? Imamo evo konkretno kolega, da, Lazar Istovski je i na bilbordima i dakle jedan od jasnih podržavalaca. Lazar i ja imamo dugo poznanstvo i o njemu ne mogu da sudim ovako brzo kao vi. Ono što sam siguran i znam da on to što radi veruje. A nekada je verovao drugačije? Ja i verujem da je verovao i drugačije. I ima još jedna stvar, čime ja ne pravdam ni vladu, ni Lazu, ni sebe, ni bilo koga. Mišljenje i postoji da bi se promenilo, jel? Kao i zakoni da bi se unapređivali ili pak menjali. Je bi se istupili javno i javno podržali eksplicitno neku, je bi se u svoje ime i u svoj integritet i u sve ono što ste, ili biste dozvolili da stoji neka politička partija? Prvo da vam kažem jednu stvar. Ovo što gledalci treba da, mi to ponavljamo možda već, jesno to je. Ja od ove vlasti i prethodnih vlasti nikad ništa dobio nisam. Dakle, ja sam slobodan čovjek. Pazite, nikad ništa dobio nisam. Nisam član nikakvog upravnog odbora, niti neko iz moje familije, niti sam dobio. Nikad ništa. Dakle, ja imam pravo na slobodno mišljenje. Kako da kažem, na slobodan govor koji i imam. Vrlo je to važno. Kaže, dobio si avion. Nisam ja dobio avion, avion je dobio moje ime. To je velika razlika. Ja nisam ništa dobio, ni ništa. A kada bih ušao, i ako bih ušao u politiku, ja bih onda verovatno bio predsjednik države. Ili bih bio jedan od ozbiljnih kandidata za predsjednika države. Za 5 godina imate šansu. Što nisam. Da, hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Čestitke na svim ovim nagradama. Ja sam ih pobrojala u najavi i eto, bit će prilike za novi razgovor. Hvala vam. Hvala. Miki Manojlović je govorio za Probudi se.